Dragi moji gledaoci, nastavljamo i dalje u duhu tolerancije i promocije dečijih prava i dečije nedelje. Dakle, sledeća nedelja je upravo sinonim za dane koji će biti obojeni muzičko-scenskim programom, afirmacijom dečijih prava i stvaralaštva. To su zapravo dani za kulturu i kreativnost. A da ja ne bih isuviše dužila, predstavit ću moju današnju gošću, Sneža Radojević, ispred centra Hadži Ruvim u Lajkovcu, Centra za kulturu. Sneža, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama, Biljo, i pozdrav svim gledalcima Televizije Pruge. E, hvala. Snežo, recite mi, muzičko-scenski program također će biti prilagođen sledećoj nedelji, dakle, u duhu nacionalne manifestacije, da vidimo šta ste vi to sve pripremili za najmlađe i za sve one koji su uvek na strani dece. Evo ovako, pre nego što kažemo kakav smo mi program pripremili, ja bih nešto malo uopšteno rekla, ako dozvolite. Naravno, naravno. Svi znamo da je Dečija nedelja jedna manifestacija koja povezuje sve važne ustanove i institucije, ne samo na teritoriji naše države, već i u našoj opštini. I ona, znači, promoviše dečija prava i njihovu zaštitu. Kulturni centar je jedna od takvih ustanova i mi se trudimo da svake godine u okviru Dečije nedelje pripremimo bogat i raznovrstan program. Za one koji ne znaju, Dečija nedelja se u našoj zemlji obeležava od 1934. godine svakoga oktobra. Ona ove godine, isto tako, znači, na teritoriji cele zemlje, obeležava se po sloganom da pravo svako dete uživa lako i trajaće od 7. do 13. oktobra tekuće godine. Tako je. Ja vidim da je to bila prilika da se nekako ne samo vaspitno, obrazovne i kulturne ustanove ujedine i umreže, nego da se osnaži i lokalna zajednica da jednostavno obrati pažnju na poštovanje i izražavanje dečijih prava i na njihovu zaštitu. Što se tiče muzičko-scenskog programa, bit će tu, dakle, puno i pozorišnih predstava za decu, ali Sneža, evo, recite nam vi nešto više o tome. Isto bih dodala, Kulturni centar se trudi da u toku cijele godine, ne samo u toku ove nedelje, svu decu sa teritorije opštine Lajkovac aktivno uključi u realizaciju i organizaciju programa koji su, eto, namenjeni njima. Tako da i mi dajemo i otvaramo neku mogućnost da formiraju i izlože neka svoja mišljenja, osjećaja, ideje i kreativnosti koje to nekako skupljaju u sebi i imaju mogućnost da u toku cijele godine izraze i kod nas. A što se tiče samog programa, mi smo, evo, već drugog dana, znači Dečije nedelje, 8. oktobra, od 18 časova, priredili jednu dečiju pozorišnu predstavu. To je predstava pod nazivom Crtani junaci u potrazi za magičnom knjigom. Ja to ne bih voljela da, to jest ja nikad ne otkrivam radnje svih naših predstava. Uglavnom nosi jednu lepu pouku o druženju i odrastanju dece i naravno o značaju knjige u njihovom životu, odrastanju i školovanju. Uz pomoć crtanih junaka, je li tako? Naravno, uz pomoć crtanih junaka koji će toga dana doći u naš kulturni centar. E pa divno. A pored još jedne pozorišne predstave koju ste također pripremili, koja ima jako simpatičan i dopadljiv ovaj naziv, vi ćete nam nešto više reći i ovim kreativnim radionicama koje opet jesu svojevrsna animacija dečje pažnje i dečjih prava. Tako je, 9. oktobra u školskom dvorištu osnovne škole Mile Dubljević Lajkovac od 11 časova mi ćemo imati dve radionice. Prva je muzički mozaik i tu će se predstaviti hor i deca, znači, na instrumentima iz muzičke škole Živorad Grbić. I eto, to je jedna mogućnost da deca koja ne pohađaju muzičku školu, eto, možda im približimo na neki način svet muzike, te instrumente, pa eto da i oni postanu polaznici. Druga radionica tog istog dana jeste Zaigrajmo srcem, mi smo je tako nazvali. To je radionica folklora i nju će voditi naš koreograf folklornog ansambla Kulturnog centra Hadži Ruvim, Jelena Popović. I deca će taj dan imati priliku da nauče tradicionalno srpsko kolo i vlaško kolo. Tako da svi znamo, u stvari, da su oni nekako nezaobilazni deo svih naših nekih slavlja i porodičnih okupljanja. Tako da, eto, neke
te dve igre smo mi eto smislili da oni nauče i eto možda i oni postanu polaznici folklora. Da, naši eto. Budući folkloraši. Jeste, budući pa folkloraši. Pa dobro. Rekoh ja na početku, to su dani za kreativnost i kulturu, još će biti obojeni i dobrim muzičkim zvukom i repertoarom. Naravno. E sada recite mi šta je sa ovom drugom predstavom koja ima fenomenalan dakle naziv? Da, 11. oktobra od 11:30 časova u sali bioskopa Kulturnog centra Hadži Ruvim imamo predstavu kako su nastale ružne riječi i ja sam to eto nazvala Deca deci, jer to izvode polaznici i mališani naše škole glume. Za oni koji ne znaju, škola glume postoji u Kulturnom centru u nekih posljednjih godinu dana i nju vode beogradski glumci Marija i Petar Mihajlović, tako da eto jedinstvena prilika da se oni predstave deci i sa teritorije opštine Lajkovac. Tako da se ja nadam iskreno da će uživati i da će možda i oni zavoleti glumu. Opet, eto, ponavljamo se, možda se priključe i oni mali škole glume. Što da ne, i postanu budući. Jer mi zaista u Kulturnom centru imamo ti dosta sekcija, stvarno, eto, i privlačimo ovu mlađu populaciju da nam se pridruže. E pa dobro, ono što mi ostaje za kraj da vas pitam, Snežo, preporuka večeras, šta je na bioskopskom repertoaru? Da. Hvala i na tom pitanju što se podsjećamo. Da, nešto i za nas odrasle. Eto, znamo da je sinoć bila premijera petog dela Vojne akademije. Ona je već danas stiže u Kulturni centar u Lajkovcu. Od 18:20-30 časova imamo dve projekcije, tako da pozivam sve Lajkovčane da dođu i da eto, pogledamo nove izazove njihovih junaka. Dakle, Vojna akademija, deo? Peti deo. Da, peti nastav popularnog serijala. Jeste, čuli ste, dragi moji. Eto, puno je i ponuda što se tiče programa Centra za kulturu Hadži Ruvim. Snežo, veliko hvala na razgovoru i hvala na gostovanju. Vama.